pričaj ti meni nešto, da imam fazu. Slušno pričam, bolje bi bilo da ne. Ja sam u jadu, budem sad... Zavisi šta priča, pa možda ti se ne neće. Da, ali para sad je koja se stvarno ti jeste. Ti si mora? Da. Ja uvijek? Da. Pa meni je uvijek prirodno, nego ja sam imala pradugočku kosu, sad mi kao... Da, sada mi se poželi. Nije, nego sam stvarno imala pradugočku kosu i onda mi je ovaj frizer pored mene što živi previše, ali... Skraći. Sada se sveća kosa. Veža ovaj reč. Da. Zna baš neko da izgleda kad imaš tako istoklo te jagodice i kad ti mršalo i... Da. Pa to je taj... Čim i ono, zavežem punđu, a glava kao... Pa teret. Kamen da sam stavio. Meni će više... Pogusta kosa. E pa razlika između sestre i...